Hvala vam što ste tu, hvala što nas pratite. Ivan i Jelena, Candy i Panda zajedno sa vama, 0677-300-300. Jedna topla ljudska priča koju smo imali priliku da pogledamo pre ovih kratkih reklama. Janjuš i Uroš, ajde i Aneli i cijela ta jedna lepa, onako, idilična porodica. Ajde malo da popričamo o tome. Meni su oni super slatki. I to mi je sve interesantno i zanimljivo kad se ovo šale. Šta vi mislite o tome? Nećemo nikako sad spektakularna pitanja. Da, da. Pa neka majka izvoli. Ivan prebacuje na mene, pošto je u fazonu šta da kažem. Pa dobri su oni, oni su zanimljivi, gledalci to vole, njima se to sviđa. Uroš kao, Uroš je simpatičan, sve to okej. Ali oni su ti svi ono, svi crpe korist jedni iz drugih. Janjuš je svaki drugi pokret pogled u kameru, bukvalno. Čovek je ono, živi. Daj, nemoj da zezam. Da, ali kako mogu se to nije promijenio? To je Maja radila. Vidi, njemu su to u prvoj sezoni zamjerali. Pa u svim narednim. To ne znam. Moguće da i dalje ima kao taj tik. Verujem, evo, meni kad su rekli, evo Janjuš ulazi, i ne znam ko mi je to rekao, da li onaj, Neca. Kao vidjet ćeš, on svaki put gleda u kameru. A stvarno, Janjuš ovako sedi ovako. Ali ne, generalno... A provjerava da li radi? Da, pa dobro. Čitava priča, ne samo to. Nego svi su oni, ljudi su toliko proučavali taj reality. Nekad je reality bio, ulaziš tamo, nemaš pojma šta te čeka, gde ideš, s kakvim ljudima. Sad, sve se ova planira s kojim muškarcem bi mogla da uđe u priču. Aneli gledala Janjuša, ne znam, ja sam šokirana. Znači, to su ljudi proučavali. Oni bukvalno, to nisu pravi igrači, oni kao životni. Znači, šta ti imaš da se spremaš za reality? Realno. Pa vidi, ja sad kad tako kažeš, ja te razumem jer ja kad sam ušao i Candy pretpostavljam, to mi smo bili totalno nespremni. Tako je ja. Što si vidjelo, iz priloženog, znaš. Da, pa to se vidjelo, vrlo brzo smo mi napustili tu priču, jer mi nismo znali šta se događa. Tačno. Ali ovo sada, kapiram šta hoćeš da kažeš. Ovo su ti mladi narašta i spremni za šou. Da. Bukvalno nije problem ništa da urade sa drugima, da budu sa nekim iskoristiti. Ali što više sezona prolazi, mora to svako da prizna, da je sada mnogo lakše svima koji ulaze. Naravno. Mnogo im je lakše. Dobro, da. To ide jedno sa dvije. Jelena i ja smo jutro zgledali ovaj, mislim, ajde, pomenut ćemo ga što da ne, mislim. Kako se zove ovaj? Plavušan. Pa smo gledali. Ovaj, Munjez. Ja, ne znam, kako ga zovu, da. Munjez, da. Joj. Znači, vidi, ali znaš šta je, slušaj ovo, Panda. Znaš šta je poenta? Ja to gledam televizijski malo već, onako već godinama, znaš. Neko od vas progutao bubicu, Ivane, pretpostavljam da si ti. Nemoj da gutaš, ali, bubicu. Ovaj... Znaš šta je poenta? Druže, televiziji Pink, njega kamera zumbira 15 minuta. On je 15 minuta pričao. A ništa nije rekao. Evo, reći, molim te, šta mi... On je jutro se nominovao. On je jutro se nominovao. A, to kao... Od 11 do 12 i 15. Znači... Ajde, gutaš tu bubicu. Čekaj malo da je... Šta radiš? Vidi ovo, brate moj. Op, evo ga. Razvuci me. Šta je poenta? On je nominovao, ali čovek priča... On je pričao... Imaju neke rečenice koje kao po nekoj direktivi da uče na pamet, kao čuli su od drugih, kako to ljudi u životu ne znaju da se izražavaju da govore. Svake godine po jedna reč ste izdvoji. Da, imali smo animozitet koji onda kad kako se čitaju, šta se primi? Legitimitet? Da, da. Ako se primi to, pa ti treba, to svaka druga. Svaka animozitet, to. Slušaj, ti taj animozitet. I tvoje legitimno pravo. Ja imam pravo za svoje mišlje. Svaka veza je počela prija. E, a zašto je ono mediokritet? Mediokritet? Aj mi ti reci šta je mediokritet, a? Reci, jel znaš? Nas dvojica. Čekaj, polako, stari, pa ja nisam. Ali Miksi zna. Ne, ali ima još jedna rečenica od ove sezone, od Nikole Lakića. To je naučio još, pa ja mislim možda od mene i Jelene. Tačno znam šta. Ne, on ima dve.